Prvo da se vratimo na ono što mi radimo za Selo Honor, jedno obećanje koje je bilo izdvajanje sredstava iz budžeta za realizaciju vodovoda koji je potreban ovde i neizmerno potrebna voda. Znači to polako rešavamo, mi smo obezbedili iz budžeta 11 miliona dinara. Sad je ovo ispalo slučajno, ali evo, jako dobro da su 20 tona dobili vode za piće, to će im dobro doći. Dobit će još jedan kamion kasnije, vidjet ćemo u tom periodu. Uglavnom rešavamo sve stvari onako kako smo izvršili obećanje. Pored tih obećanja, evo sad su ljudi iz organizacije obećali i takozvane mrežne kontejnere za plastičnu ambalažu i vidjet ćemo još kontejnere za smeće i tako dalje. Znači da selo opremimo kao da živi, kao da su gradu. Nadam se da ćemo i ove udarne rupe koje smo već videli na putu sanirati uskoro, a naredne godine postoji mogućnost i da nešto uradimo više na tom putu, odnosno da možda i pretučemo sa asfaltom i tako dalje. Bar ovaj deo koji vodi ka selu. Znači, opština i selo imaju dobru saradnju za sada, nadam se da ta saradnja i u budući da će biti dobra i ostaje se kao tako.